Ok, ljudi, imam pitanje za vas. Da li se sećate hakera koji se zove Nenad Haker? Da, nije, ja se ne sjećam. Ali, ljudi, pre nekoliko dana Nenad Haker se vratio. Tako je, Nenad Haker je bio neki haker koji je menjao Roblox username, menjao, ne znam nija šta je sve menjao, i onda je samo nestao. Ja sam napravio nekoliko video o njemu, čak sam napravio i sahranu Nenada Hakera. Međutim, čovjek se vratio. I sada je opasniji nego ikad. Saznao sam preko TikToka da se čovjek zapravo vratio. Tako da idemo na TikTok da pogledamo taj video i imam mnogo stvari da vam pokažem, ljudi, u vezi Nenada Hakera. Tako da krećemo odmah. Lajkujte ovaj video obavezno. Ljudi, danas mi je promenio i budeš. Da, ljudi, znači, ovo se desilo pre 3 dana, njegov username, to jest display name je promenjeno u govno. Nenad Haker, znači kaže, opis Nenad Haker mi je promenio ime. Ima 511 lajkova pre 3 dana. Tako da ovo je sveže, ljudi, ovo je sveže. Tako da, ljudi, ovo je iskreno jako opasno i ja sam se baš onako, prvo nisam verovao, ali onda se desila apsolutna katastrofa koju ću sada da vam pokažem i nećete moći da verujete. Kao što znate, ja imam puno zahteva za prijateljstvo, kao što vidite 99+, znači to je, kad piše 99+, to znači mnogo, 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 mnogo. E, i uglavnom, ovde, kada sam zapravo, ljudi, otišao da vidim ko mi je poslao zahtev, vidim prva osoba na listi. Pravi donja crta Nenad Haker. I ono što je najzanimljivije, on je zapravo, ljudi moji, sada online. Tako da, ja ću sada da prihvatim ovaj profil i da vidim da li će se zapravo nešto desiti. Da li je ovo zapravo taj pravi Nenad Haker? Malo mi je čudan, mislim da je on imao neku promjenu na sebi, ne znam, ne sjećam se tačno kako izgledao, znam da je imao žutu kosu, ali mislim da nije izgledao ovako, ali uglavnom, mi ćemo da ga prihvatimo i da vidimo da li će Nenad Haker da uradi nešto meni. Jer ako radi drugim ljudima, što ne bi i meni nešto uradio, jer pa nije ništa uradio kada je bio jako, jako popularan, sada hoće da se vrati pa da vidimo da li će nešto da mi uradi, tako da ja sam ga upravo sada prihvatio i vidjet ćemo da li će nešto da se desi. Stiže mi poruka od Nenada Hakera, kaže Kirarinu, okej, hajde mu kažemo, gde si Nenade, Nenade bre, gde si bre, Nenade bre, Nenad Haker. Ljudi, pogledajte Nenad Haker iz Typing. Kaže, ljudi, ništa nije smešno, platit ćeš za sve što si mi uradio. Ne znam šta sam mu ja uradio, osim što sam napravio video o njemu, što sam napravio igricu i to je to, ne znam šta je tu bukvalo, šta sam ja... Izvini, ne kontam šta sam ti ja tačno... Šta sam ti ja tačno uradio, kao ne kontam šta sam uradio. Evo ga, ljudi, piše da haker. Kaže, uđi u moj profil i uđi u moju igricu. Okej, ajde, idemo, ljudi, uđemo u njegovu igricu. Čekam te! Opasan je. Okej, hajde, idemo onda na njegov profil. Da vidimo, znači zovemo njegovu igricu, idemo u kreacije i evo ga, pravi Nenad Haker, idemo. Okej, ljudi, evo nas u igrici, Nenad Haker zapravo izgleda nije ovdje, nemam pojma, možda... Eno ga, ljudi, Nenad Haker. Oh my god. Ljudi. Eno ga, vidi, došla je još neka. Okej, ljudi, devojka je nestala i Nenad Haker kaže, niko nas neće ometati, ovo je između nas. Gospode, bože, ovaj se nameračio na mene, a ja ništa uradio nisam, bukvalno. Dobro, ajde, pitat ćemo ga, aj brate, šta hoćeš od mene, šta sam ti ja krivo što sam napravio sahranu od tebi. Pa dobro, brate, proštavi, živ si, ništa ti loše nisam uradio. Da ti dokažem da jesam pravi haker. Dobro, ajde, hoću da vidim kako je on pravi haker i sad ćemo da ga testiramo, tako da reći ćemo mu kao, ajde, pokaži kako si pravi haker. Kaže, tvoja IP adresa.
Ljudi, ne sad vam pokažem, ali napisao je moju IP adresu. IP adresa je vezana za net, ovo, ono, tako... Da, rekao je moju IP adresu. A sada će malo internet da ti pukne. Joj, Nenade, ljubavi moja, nemoj da mi pukne. Pa nije pukao. Evo radi, gdje si Nenade? Nenade, vidi ga. Ja, vidiš me... ljudi, please check your internet connection and try again. Ljudi, meni je internet, kao što vidite, uključen mi i mobilni podaci i internet. A piše please check your Nenade, ajde reconnect, evo ga. Okej. Okay. Kaže, kako je bilo? Ma, bilo je super, Nenade, pa mislim, navikao sam ja da mi puca internet, ali sad imam drugi internet, pa sad taj mi ne puca, ali okej. Okay. Okej, nema veze, brate, nema veze. Dobro, okej, dobro. Net mi je malo zeznuo, ali to ništa ne dokazuje, to može apsolutno svako da uradi. Nenad voli da menja username, mislim da je sada tvoj red. Kaže cringe, hashtag, šta biraš? Valjda kao, nemam pojma, pišu u hashtagovima, ali reći ću da hoću da se zovem cringe. Zato što mene ljudi uglavnom nekad pomešaju, ne znam da mi pročitaju ime Kings i onda kažu cringe, ili mi kažu kao, joj bože, ja sam mislio ili mislila da se zoveš cringe, a ne Kings. Tako da, pa iskreno da se zovem cringe ne bi bilo nešto, možda niko ne bi ni skontao. Bukalo, tako da reći ću mu hoće da se zovem cringe. Rekao sam mu cringe please. OK! Pazi što je opasan, OK. Izađi iz igrice, sačekaj 2 minuta i proveri svoje ime. Ajde, idemo, izaći ćemo iz igrice i nakon 2 minuta proverit ćemo moj username. Znači, kao što vidite, čekajte, ne ovdje. Znači, ja se u Robloxu zovem, znači username je Kirarinu, display ime mi je Kirarinu. I sada ćemo da vidimo, 2 minuta je rekao, tako da, sad ćemo ovako. Hey Siri, set a timer for 2 minutes. E, evo ga. Ljudi, počelo je 2 minuta, sad ćemo da vidimo šta će da se desi nakon što odbroji 2 minuta, da vidimo da li će neki haker stvarno da mi promeni username ili neće, ovo ono. Tako da za sada je sve okej, kao što vidite, da li se zovem Kirarinu, ovo ono, ali vidjet ćemo. Za sada je sve u redu, neću stvarno valjda morati da čekam 2 minuta. Hajde da izađemo iz Robloxa i onda da uđemo da vidimo da li se nešto desilo. Izašli smo iz Robloxa i hajde sad da uđemo opet u Roblox i da vidimo da... Ja se zovem cringe! Ja ne mogu... Oh my god! Ladno se zovem cringe, pogledaj cringe! Dole Kirarinu, ali gore piše cringe! Cringe! Idemo u settings. U settings, account info. Ili mogu da promijenim, ili mogu da vratim? Kirarinu. I čekajte, ja sam napisao Kirarinu. Hajde da vidimo. Okej, ljudi, ja sam bukvalno vratio svoj username Kirarinu. Apsolutno. Vidite, vratilo se. Nenade, pa nisi bolji od mene. Nenade. I'm sorry, but nisi bolji od mene. Sorry, Nenade, ali ajde se vratimo u igricu. Da vidimo šta će da nam kaže. Ja sam svoj username vratio. To je bilo zanimljivo. Kako ti se svidelo? Pa Nenade, kako da ti kažem? Ti si kao rekao da ćeš da mi promeniš username. Promenio si ga, ali ja sam ga vratio nazad. Nije bilo baš nešto mnogo scary, iskreno. Ja sam haker koji ima skript. Mogu da menjam kad god hashtag. Izvini, molim te, on je haker, ljudi, koji ima skript i on može meni da menja username bilo kada zato što on ima skript. Ali dosta toga, pokazao sam da mogu i to. Aha, pokazao je da može da mi promeni username, pa ja sam njemu pokazao da mogu da ga vratim kad god poželim. Prijatno, neka tvoji ljudi lajkuju video ako žele da vide šta ću sljedeće da ti uradim. Nenade, baš si mi opasane. Tako da iskreno baš me zanima šta ima u planu, ali izgleda je to za sada, zato što kao što vidite više ga neba. Tako da, hvala puno što ste pogledali ovaj video, iskreno bilo je zanimljivo. Ja sam se malo uplašio kad mi je promenio username u cringe, zato što znam da ne može se menja username 7 dana kada ga promeniš.
Ali, eto, vidite, ja mogu i to. Tako da, ljudi, to bi bilo to za video. Hvala puno što ste ga pogledali. Ali za sada bi to bilo to od mene i od Nenada Hokeja koji ima i na usernime. Tako da, to bi bilo to, ljudi. Vidimo se u sljedećem videu. Ćao!